Evo, možemo da pustimo prvi prilog iz iz sela Rudare, pored Leskovca. Domaćin, dragi Crni, da vidite najstarijeg influencera na Balkanu. Idemo! Gledaoni, poštovaci, verovatno se pitate gde se nalazim. Pogledaj, to je prizor iza mene. Isto je tako i sa one strane. Ako vas zanima, mi se nalazimo u selu Rudare, 5-6 km od centra Leskovca. Mi smo putovali skoro pa jedno 3 sata, a verovatno se pitati zašto. Ja sam nekako izrazio želju da upoznam jednu ozbiljnu legendu, internet senzaciju, najstarijeg influencera na Balkanu. Vidiš li? Ko misliš ti? Ne sam ja baba, nego... Dragomir Marković ili Dragi Crni. Pošto kad sam govorio i kolegama i drugarima da idem u selo Rudare da nešto snimam, oni su je pitali, gde ćeš bre tamo, šta ćeš tamo da snimaš? I kad sam im rekao, idem kod Dragog Crnog, svi znali, a znamo Dragog Crnog, on je legenda. E, ja sam jednostavno morao da dođem ovde, morao sam lično da ga upoznam, stupio sam u kontakt sa njegovim unucima koji ga snimaju i eto, dobit ćete iz prve ruke informacije kako je nastala ova priča, kako je sve započelo i kako dolazi do ovih viralnih klipova koje kapiram da zna cela Srbija, a i Balkan. O, dragi... gde si mangupe? Dragi poštovanje. Frajer, gledaj ga. A što si omalebem ga, beše ovolki muž? Žene me ubiše, bre. Pa će te ubije, dome. Čim si frajer, jebi ga. E, pre nego što započnemo celu priču, moram da te pitam odmah. Mi smo stali u Leskovcu na pijacu da Dobro. Kupimo rakiju za tebe. Eto, ti si je probao i molim te reci, jel možemo da prođemo? Jel odgovara? Može, odgovara. Jel može, a? Može. E, kao što sam napomenuo malo pre, eto, želimo tebe da čujem kako je nastala cela ova priča sa tobom i sa ovom... Evo, vidjet ćeš odavde krećemo. Ajde, odakle? Od ovde. Šta je to? Odavde krećemo. Dobro. Odavde je počela igra. Kako? Šta se desilo? Kokoške, vidiš. E, žicu, vidiš li? Vidim žicu. Žica je ova bila niska. Dobro. Pa sam još jednu žicu povećao gore da ne izripam kokoške. Dobro. I deca su mi pomogli i žena moja. Dobro. I ja podižem ogradu na gore. Dobro. A žena ga spušta dole. I odatle deca snimili i odatle smo krenuli. Je to bio prvi klip? Prvi klip odatle je počeo. E, meni je ovaj Marko, tvoj unuk, rekao da su njega... Ali ja dižem, ona spušta. Pa dobro, ti treba da dižeš, mislim. Pa treba, ali ona spušta. Ne... E, ali ja sam dobio informaciju da su Marku, njegovi drugari i prijatelji tražili, pošto on konstantno priča o tebi, drugari su ga pitali, ko je bre taj tvoj deda, ti svaki dan po ceo dan pričaš o njemu i uvijek se smeješ, uvijek si radostan kad priča o tebi. Da li to istina? Istina. A? Pa istina bre. Ete, oni namjerno to malo... Pa zajebavamo se tu. Kako, kako kažeš ti, mislim, je prebo? A? Prebotina. E, ali čuo sam takođe kad si rekao u jednom klipu da ti je ovo najbolji period života. Je to isto tačno? Jeste. Samo da su mi one godine, a ovo sa što imam. E, evo... Mogućnost, mislim, i... Razumemo da, se. Da, bome. Evo, pošto možda neko ne zna, to je gledalci, vratno ne znaju, ti imaš 81 godinu. Jeste. Sad počela je 82. februara. Svaka čast. I zdrav si kod REM, čuo sam da si kod lekara bio jednom, ja mislim. Sad sam bio u šoku malo. Imao sam pritisak 220. 220? 240. E, ali i lekari su rekli da si fenomen. I spasiše me, bre. A? Dobro je. I to je baš na rođen dan, na para unuka, tak mi se to desi. Još u crkvu kad da ga krstimo, unuka. Dobro. Bilo mi je teško i dođem kući i izmerim pritisak 220. Uje. Otidem, malo kao da će da mi prođe, dođe sin po mene. Dobro.
da idemo gore u kafanu tamo. Dobro. Otido tam, samo što sednu na stolicu, znaš koje, ono mi se vrti u glavu, jebi mu majku. Odmah kod lekara, 240. Da, pritisak. Spasiše me doktor, dadoši mi neke tablete, ono, nekciju mi udariše. I dođo doma i od sutradan pa ide dalje, dobro. I od tad, hvala Bogu, ništa. Hvala Bogu, dobro. I rekli su da s tom terapijom možda živiš i do 100 godina, je li tako? Moja, ja mislim i preko to i 20 Koliko još. Koliko planiraš da živiš preko 100 godina? Preko 100. Sad će da nam pokažeš tvoje imanje. El vidiš ti ovu kuću? Vidim. Ja znam koja je priča, ali ja možeš ti da ispričaš. Tu sam ja živeo 34 godine. Dobro. Pa kad sam ovo napravio, tu sam prešao. Dobro, koliko je stara ova kuća? Nemam pojma, moja baba je zatekla. Znači, ovo je sve tvoja dedovina, što bi se rekao. Sve je dedovina. I ti sve održavaš, jer ti pomažu unuci? Pomažu. Ili su neradici, kako im kažeš ti nekad? Pomažu, koje pomažu, pomažu, ali a? Neće da kopa samo. Ko neće da kopa? Pa njive. Pa ko kopa njive, ti sam? Niko je ne kopa sad. Niko, a? Prska se i gotovo. Napravio sam sušaru tuj. U Odžak, tu se pekle lebovi, srepulje. Sve živo? Tu je, ve, dođi da vidiš. Ajde. Dole se naređam testije, voda. Dobro. Na bunar se točilo. Dobro. Neko sad česma puštiš. Nema sad česma. Nego puštiš kofu, crpeši, a gore ovde dođe panice. A ovde ostave za šećer, za zajbancije, za sol. Za... A ovde su se pekturali lebovi veliki. Tu je srepulja radela. Pogača na ljebac. Da. Dobro. Ali bili su 20 ljudi u kuću. 20 ljudi u kuću? Tu, 20 ljudi u kuću su bili. Uje, svaka čast. Čekaj, a ovu kuću jesi to ti sagradio ili ko? Ja sam prizemno, a sprat sa sina zajedno. Dobro, aj samo upali svetlo ako ima negde da se vidi lepo. Ajde ti štekovi, brate. Vodenica ima, a ne radi dobro, će proradi. A to je mlin, 6 operacije ima. Šta ima? 6 operacije. Šta znači to? Ja nemam pojma. Melja, žito. Dobro. Troši kukuruz. Dobro. Troši kukuruz. Ovo je oštri. Oštri matike, sekire, bilo koje. Aha. A ovo je brikter, da radi daske jedno drugo, a ovo je seče. Drva, a tamo ima jedna burgija koja može da se našrafi da buši rupe. Tamo. Ovo je ozbiljna mašina. 6 operacija ima. A ovo dole je hrana za... Da, to je meljano. Za kokoške. To je za kokoške, za prasi. Imam i prasi, sam kupio. Imaš i prasiće? Da, 2 komada sam kupio. Hoćeš da nam pokažeš prasiće? Pa idemo posle redom štek, tamo. Štek da pokažeš. A štek? Koji štek, bre? Ode da vidiš ovaj... Ma štek. Ja tu i dolazim da uzimam hranu, ranim kokoške. Samo hranu, a? Da. Tu... Ja sam čuo da ovde ima još nešto. Tu i ranim kokoške. Hoćeš da se prekrsiš. Ovo je rezerva. Ja znam da ovde ima još nešto. Ovo je rezerva, ajde. Ajde, da se vidi. Ovo je sok od zove, inače, da znate. Ajde. Ajde, drakče, si mi živi, zdrav. Dobar, ovo je sok od zove, evo te. Hoće kamerman da proba. Nemoj njegovom većinu rikvrc. Ajde, probaj. Ova je ladna, tamo je topla. U kuću je topla. E, svaka ti čast na ovom sok od zove. A neka haram dan, došli mi gosti, moji Beograđani ni šlije. Ajde. koliko imaš... Ne mogu. Koliko imaš ovdje još litara zove? Pa ne, tam burić. Ima, a? Ima nešto. Ima. Ima da bude. Nema tu, nema. Aj, var, vidiš li, to je leskovački, to je domaći. Domaće sve. E, to je... Košta 1000 dinara tegledna. E. A ne onaj u prodavnicu voda. Pa mi ne znamo u Beogradu, mi ko zna šta jedemo tamo. Ovo je original. To se Oriđiđi. Peče po prika, pa se ljupi, pa se smelja, pa se to na kube radi. Koliko traje proces dobijenja Ivana? Pa, kođara bota jevi ga, cel dan. Cijel dan? Pa da. Dobro, dobro. E, ti leskovačko, gle, ovo je crno. Dobro. Pa ti si pun ovde, ti imaš u šteku... Ljeve, ovo je... Može splav da snadbe. Ljeve, ovo je dimljeno što ste ga probali. Dimljeno, a? Da. Jel će biti i pohovano ili samo dimljeno? Dimljeno, ima ovo je... crno. Šta je ovo? Luk? To je rasad, luk će sadimo. Aha, kad ide ta sad? Pa ima kod dedu sveve, gledaj, i jaja domaća i...
to je tamo. Ovije su već pri kraju. Dragi, zajebasni ti igrač, mogu ti reći. Pa igram se, jebi ga, kaj da radim. Jo, vidi kakva je zlačana je. Imaš zubi, ja kad bi Maja zubi... Hoćeš ja ti sažvaćim, pa ti dam. Ne. Ne, dao Bog. Uje. E, evo imamo sreću da ima i jajca. Jednom izbušile. Ko bre? Jer su jaja obrijana ili... Dim. Evo, šta su domaće jaja? Da, pogledajte. Da nosiš za Beograd. Svež obrijana, top. Pošto je Dragi rekao da mi nemamo muha, evo, rešio da nam pokloni dosta jaja da imamo za po Beogradu da se malo šepurimo. Malo što bi se... prljavali se opere. Nema veze. Ovo vruća jaja je. A to je sad... Danas... one snose bare na jaja. Danas su snele to. Vidi stvarno je. Ljudi, stvarno vruće jaja. Pa sad snele. A ovde, tu sam isipulao ranije brašno, sad ga držim u džakovi. Dobro. Ovo će ide za stoku, to je već nije dobro. Malo odbuglo. Dobro. To je to, vidiš. A ovde sam od sobu napravio garažu. Gledaj. Izvadio sam prozor i ovo, vidiš, imao sam. Šta je ovde, garaža? I napravio sam garažu za kola. Pa tu mi služi koji magacin žito ima tu, vidiš. Ima svega. Kukuruz, pšenica. A ovo je sušena papika, a? Je li ovo ljuto? Sušeno, dem ni ga ne znam. A ve, kakvu škaru imam. To je Bađa napravio na mog sina. Dobro. I on je i doterao i namontirao. Vidiš sve na šrafovi, to je sve rastura. Da. I možda u džepik da staviš u kola. Dobro, super. Montažno. Znači, kad dođem opet na leto, će praviš roštje? To znaš ko je, imat ću umuri, ve. Imam tamo što sam pekao rakiju čumuru u Đakovi. Jel će ove svinji da dožive leto? Pa jesen tamo će vidjeti. Jesen, da. Jednu će čuvamo. Jesen vidim. Stiže dunjo moja. E, ja moram probam ovu papriku, vidi da li je ljuta. Probaj. Čedin, stani. Koju da probam ovu, a? Koja je zdrava. Pa nemam pojma. Evo moram da otkinem ovako, a? Pa, uči. Probaj rasuva. Imaš zubi. Imam zubi. Ne znam da su ljute, ne znam pojma. A, ljuta li? Šta ne znaš da... Čekaj da... Šta ne znaš da li je ljuta, bre? Zajbo me Drakče, viš? Pokupio si fora od unuka malo. U, brate, suze mi krenule, kunem ti se. Ljudi, ne sprdam se, ja jedem ljutu, inače. Trebali smo babu da pitamo prvo. Šta ste da pokreš, ajde. Pa vidiš li ovo, Maramicu? Vidim. To gospoda dođe iz duva nos. Dobro. I to lepo spakuje i nosi, drži u džep. U džep protiv uroka? U, ne, ne. Da. Čuva gu. Dobro. U džep. A ja ne, ja sam seljak i ve. To bre. I nema da turam u da li ja mogu da čuvam ja. Stani sad. Ne znam mi cure suze ili stine. E, tako je seljak rad. Da? Ne sam malo tu Maramicu. Ne, a? Onda, je li imam nešto sad? Onda nije ovoj. Nije pravo. Nema Maramicu, samo ruka, brat. Ko je da au, Drakče, prebo si me sad. Prva ima izgore mog i pola. Hoćeš da mi pokažeš tehniku kako se cepaju drva? Ajde. Pošto ja samo znam ribe da cepam, ovaj, ženske. Aha. Da. Ti si majstor. Evo ti sekira. Dobro. I da vidimo da li si majstor da cepiš drva. Daj mikrofon na Marka. Ajde da vidimo. Jel idem zamah iza glave? Pa koliko ovo digneš, ajde. Koliko ga digneš. Ajde. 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 Hop. Vidi bro, zajebano. A, čeke kure da vidiš, a ne žene da juriš. Kako se ovo skida bre? Udari, udari se s rukom ko na dole. Ovako? Tako. Li. Aj sad. Evo ga. Položio si majstore. Evo ga. Ajde šamput. E, ne, kako ga potrebiš kude je onaj... Pa ne radi mi navigacija ova. Kude je onaj menadžerke. E, gledaj.
Ave, umeš da potrebiš. A nije isto, brate. Pa nije, ono je meko. Ovo je tvrdo mojega. Lako je ono i pljus pljus po kriške. Ja kažem, lakše je, jema te. Ajde, šamput. E, položio si, dobro. Ode, brate. Dobro je. Uj, jebote. Dobro, idemo dalje, ajde. I ovo lako ko što izgleda, kunjava se. Puštiš tamo gorivo. Kako da ga pustim, bre? Pa te na dole, vidiš, šipka. Nemoj da mi nešto izleti sad. Šipka. Prebeš opet. Ne, neću, neću te prebe. Dobro. I od jedna špricaš gorivo. Ovako, viš, sad ti vidiš tamo gdje ide. E, evo ga. Vidjeli? Vidjeli. I sad svecaš ovo. Če svecaš, šta ćeš? Ajde, dim kako. Čekaj, mi izbacaj, nemoj da juri. A? Nemoj da ubijemo našeg brata kameramana. Pravo, idi na gore. Ajde. Ajde, ajde, jako. Ajde, jako. Ajde. Ej, jeba. Ajde, be. Ujeba. Uplači se, a? Pa nisam očekivao ovako. I sad gasiš ga ovdje, pritisni prst ovdje. Ovoj žicu pritisni prst na vojde udari. Ma, pritisni slobodno. Pa, beži me. Pritisni me. Ne, ne, ne. Ne, pora neka to. Aj ti da vidim. Ne, ne. Ništa te ne košta. To je to. Ja sam mislio će me prebeši. Ne bre, sad je loš put tam da ga vozimo, zajebi ga drugi put. To ti je tanjirača, ne ti tamo plugovi. Dobro. Evo ti traktor. Traktor? Ovo je prska njive. To? A ovo je tomizer prska votnjak. To je za votnjak. Šta imate vi još od votnjak? Šljive i ovaj višnje. Koliko čega imate? To je van ovog imanja. Pa ima tamo koje slive, koje višnje, ima preko 400 komada. Uje, svaka čast. A ovamo ima 150, ali su ostarele, mora da gi vadimo. Mora da nađemo mašinu i da gi skube ko ovdje je doma. Jel vam pomaže ovaj Tyson? Pa ponekad nešto tu pomogne. Na... Leti, a? Pa on buta se to, ovoga, pravimo u društvu. On tebi pomaže za njivu, ti njemu da nađe žensku? Da. Jel ima nadje za našeg brata Tysona? Pa navodim mu ja, ali on nije odlučan još nije, za te gospodje. On traži nešto specijalno. Specijalno? Specijalno, a onda ga ubira. On je kao Mourinho, gospodin specijalno. Neće on da mu ti daš koju, ono, nego onda izabere. E, a gle, sad smo već započeli tu priču o ženama, ja sam čuo da si ti bio... Pa dobro, igrao sam kolo, jebem li ga, jurio sam dok sam ja mlad, sad što ne jurim. Pa ja si cepo, mislim sad babu jurim sad. Jesu bile ženske? Ali baba mi ne dava alkohol. Ne, što? Pa ne dava mi. A zato imaš štekove? Hoće da me čuva da budem još u snagu. Pa ti si kako si, veći si od mene, širi si jači. Kako misliš? Pa vi koliko leđe imaš veće od mene? Na kilažu, a? Pa sve. A kako je bilo kad si bio mlad? Jesi mogu da se odbrniš od žena? Pa, ja su jurili su me pošteno. Jel, evo da... A ja sam bio mnogo lep čovjek. Je, čuo sam da... Ja sad nemam kosu, da viš kako sam ja kosu imao. Čuo sam da si bio crn mnogo i da se zato pa zato me zove crni. Da. Kad sam bio mali, sad ne. Ja. Vidi ovo je... Dobro je, dobro je, nekaj. Gas je ovdje. Gdje bre? Tebe. To je gas. Tako tebe malo, ajde. Ajde. Evo. Oho, oho. Uj, jebote. O! Preba me! Opa! Krstarimo selom Rudare.
Vidjeli ste kako ga živi i čuli ste Dragi Crni. Naravno, ovo nije kraj. Ja se nadam, odradit ćemo sigurno još neku foru, ali vidjeli ste kako ga živi Dragi Crni, kako je njegovo imanje. Pazi, to ljubite, nemoj da bude, vrate, se vratimo osakaćeni u Beograd. Gdje ste bili? Na Minskom polju. Izvolite, mrš napolje. Ajde da vidimo i praci. Ajde, majstore. Ajde, imamo prasiće. Znači, prasići do septembra. Pa ne znam kad će bude, decembar li će. A to mi je bio tu i podrum. Tu je bilo kupus, paprika, tu smo sve stavljali. Ovdje, a? Da, u kuću smo živjeli, nije moglo. Tu je sve stavljano. A sad je napušteno. Dragi, morate pitam. A ovoj, tu sam stavljao žito, sad pod Đakovi. 3,5 tona tu stane žito. U taj drveni ambar. 3,5 tona? 3,5 tona žito. Tu stane. Wow. E, ovdje, je li ovdje bio poljski WC? Evo ga, sad će vidiš. Ajde, reci nam šta se desilo sa poljskim WC-om. Šta se desilo, rešili unuci da ga rasturim. Što? Ja ne dam, on iza peli. Ja i zakačio traktor, pa vezao konopac, eve. Iskidao mi konopac, vidi. Ja vikam, ne može konopac, lanac, on stavio konopac i ve. Čuo sam da si se iznervirao i nisi pričao sa njima dva dana. Evo, ko mi iskidao konopac, vidiš. Obalja i konopac puči i on pade tamo, ne je pao pravo. Viš, i pokrši mi crepovi sve. Ve, koje mi napravi na crepovi. Viš. Šta uradiše je? Viš koje uradi na crepovi, sve ih slomi. Trebao na vam da padne, ali da sam ga vezao slanac. Da. I traktor bi ga obalio vam. Ali konopac se iskida i on tamo pade. A ovoj sam ja pravio. Da, ovoj. A šta je tu? Pa za svinje, za ostavu. Znači ja mogu tu da spavam. Samo krevet treba. Ja imam cisternu za 10 kaza na rakiju. Tu sabere. Jesi ovo skoro pravio? Samo ne smijem da ga punim, mora da bude otprazna. Kad vrije, hoće da pukne. Koliko praviš rakije godišnje? Sad ove godine ništa. A inače? Pa prošle sam napravio 200-300 litra. Koliko? 200-300 litra prošle, preprošle u stvari. Šljive? Pa rakiju. A koju? Pa šljivu. Šljivu. Koja ti je omiljena, šljiva? Šljiva najbolje. A ovo sam pravio vamo za svinje. A sve to treba mi jedno 300-400 evra. Da bi to napravio. Da završiš. Da napravio. Da bude. Tamo njaka dođem to spam. Ali grešku sam napravio, trebao sam tam da pravim pomoćnu zgradu. Za mene i za babu tamo od kuću tamo. Tu sam ja igrao fuzbal. Od one kuće pa do kanala tamo je bilo ovako igralište. A poslije su ga kratko prepravili od evo koji su. Nego stativa tamo je vegode. Ali treba se kosi, neće niko da ga kosi da se to održava. Pa neće unuci da... Pa ne, nisam ne igram tu. A ko je pravio ove golove? Pa seljaci koje. Koliko su stari ovi golovi? Pa BM Liga ima 15 godine, sigurno 20. Ovde... Je nego vodenica kude mi je bila. Ovde je desno, ne vidi se. Ovde je išla voda, kanal. Kroz selo, do zgor, pa ovde. I tamo sa vodenica mi je meljala, imali smo vodenicu. Pa onaj kanal i sekoše država i pojebašene ovu vodu ni prekinuše gore jaz da otkinjut. Znači ove kuće nisu bile tu? Iznad Krivan čak voda je dolazila ovde. Ove kuće tad nisu bile tu? Ne su bile kuće, posle je to napraveno. I ovo je posle napraveno. Tu je vodenica dole bila. Ja, reci mi, jer bolja supa od petla ili od kokoške? Od kokoške, ali da bude mlada, ako je stara, mnogo se treba kuva. Dobro, a se od pevca ne pravi ništa? Pa i od pevca je dobra supa što. A kokoška ima bolje loj. Ima. I pravi bolje supu. Dedo, a ti kakva kola imaš? Od staru kokošku kaže je dobra juha, supa. Juha? Kakva kola imaš ti? Ja. Aha! E, ves koje sam se ja služio, skrapčki. Pregnem ja taj kola. Dobro. I teram žito. Aha. Iz njivu, seno, detelinu, kukuruz, drva u šumu, sve na toj sam terao skrave. Aha. Tu dođe napred ruda, i pa jeram i pregneš skrave i radiš skrave.
A krave su, nisu konji? Nisu konji, ja sam krave čuvao, ima ko je čuvao konji. Aha. Ja ne sam konji čuvao. Pa mislim, ako si čuvao konje... Konji me nisu zanimali uopšte. Ako si čuvao konje, da i mene onda pričuvaš. Ne, ne. A ti si konj, a? Eve, pračiki, pračiki. E, da vidimo još prasiće. Šta rade prasići? Samo polako. Dobro. Nemam sijelicu, izgorela. Čaro! Kako ovo? Odmah lepe, pitaj ga da viš. Nemuš ti jezik. Po 450 dinara smo ih platili. Jedno? Jedno. Neve kilo, od kilo, obe. Aha. Izašli su 50 i ne znam koliko kilo. A sad gi ima oviše. Sad gi obe dve ima blizu 100 kilo. Stotka? Koliko ćeš da sugoje? Pa ne, ovaj ženski sam uzeo. Obe su ženke? Ona je Šarka, ova je Zorka. Koliko i jazovac. Pa plaši se od ovo, od vas, od mene ne. Nemoj to da radiš. To je to. Ko je još da... Eve, tu sam krave čuvao. Vidiš, ja sam još, ovo sam samo isekao vamo. Zbog svinja, a ja sam je tega stoji još tamo. Koliko si imao krave? Pa čuvao sam po dve, tri telci. Tu sam giranuski ljaj, više nešto zdje i gore. Da. Tu ima rupa i obalim giranu ozgoro tavan. Bilo je lepo, bio sam mlad, sad nema ništa. Dobro, sad si zvezda na TikToku i na Instagramu. Teo sam te pitam, koga gotiviš sa TikToka i s Instagrama? S kim voliš da sarađuješ, da igraš one mečeve i lajvove? I... A, s onog kočkara ko si ga primetio kada igramo. Ivan? Ivan. Ivan, a? S njega igramo ove... Ko se kaže da ga jebem. Izazovi. Volete ljudi? Izazovi. Volete ljudi. Evo, nisam rekao, Dragčeta prati na Instagramu 245.000, na TikToku 350. Ma i više. I na YouTube oko 50. Tako da tebe prati preko pola miliona ljudi. Sa Balkana, je tako? Da, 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 i više, i više. Reci mi, dolaze ovde, leti, dođu ljudi s tobom, popiju iz bleje, donesu ti poklon. Donese obično rakiju. Rakiju, a? Jel se baba buni što ti donose rakiju? Rakiju, kafu. Kuj koje donese, ja ne tražim. A ljudi da ne dođe s prazne ruke i... Pa, volete ljudi. Za dedu uvijeka. Pa, normalno. Ti si najstariji influencer na Balkanu, ako ne znam da li znaš to. Pa, dobro. Dobro, rešili smo ga. Jesmo. Jesmo. Dragi, hvala ti puno što si nas prihvatio da budemo tvoji gosti, što a, si mi dobro domaćin. Mokro je, uposlio bi ti i da teraš tanjiraču. To ćemo sljedeći put, nije problem. Kad budeš u... Možemo i za tvoj YouTube kanal, ne moramo ovako, kad god. Piće bude luk i krompir. Super, super. Samo da se prosuši. Tako da, eto, poštovni gledalci, tu je bio ovaj, Dragi Crni. Pokazano nam je... Uškrajbujte i lajkujte! Subskrajbujte, lajkujte, gledajte Red TV i naravno pratite Drago Crnog. Ovaj... I pratite ovog mojega švolera. Kako si rekao ono, molim te sada reci ponovi. Prijatelja. Ne, ne, kako si rekao ono kad smo unutra u sobi bili? Kako si ti? Zabravijem ga. Kako si ti, bro, ne, devoj? Aha! Pogledajte me, ovaj, nema ga 30 kila ženska roš, juri žene. Žene njurim njega, bre. Gledaj ga, prten čovek, žene da ga jurim, nije mi jasno. A što misliš da ga jurim? Pa kalabaser ima. Znači, brate, kunic. Dragi, hvala ti puno. Nema greške, burazeru. Što si bio naš domaćin. U svako dobo možda svratiš kod mene. Hoćemo. Nije baš blizu, ali vredi doći. Pa dobro. Iskreno. To je to, poštovni gledalci. See you later, alligator.